Veliki, veliki pozdrav svima ljudi. Moje ime je Petar, danas igramo sa mojim mlađim bratom Bravo Stars. Reci čao. Ćao. Klikni radi! Krećemo pa Robi Gay. Ajde, vidite ko nam je tamo. Ljudi, ja ću da umrem. Jej. Jej. Oni su mi... On mi je otkrao! Gde si, Bibi? Tu si, Bibi. Da si, Bibi, tu si, Bibi. Da si, Bibi, tu si, Bibi. Da si, Bibi, tu si, Bibi. Bibi, tu si, Bibi, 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 Bibi. To se rio je... Super! Da si, Bibi, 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 Bibi. Bibi. To se re, ajde samo ti da mu miriš da bih ja uzimao ovo jačanje. Možda čak i tada na kraju budem imao 100. Ljudi! Možda ja umrem. E, trebao sam ja to da uzmem. Gledaj, tek ima 7! Ja imam 0, jer sam umro. Top me je spasio cikove glave, ako si vidio. Bar nešto nego ništa. E, barem dobiti nego ne dobiti. Jupi! Dobijem 500 za duo. Ako pobedimo 10 puta. I Leon. Šalim se i Bul. Zato što 500 plus 500, 10. Mislim 1000 je to. Ali možda da izgubimo. Zašto si uzorita? Sam da znate da ja sad gledam na Todorovom telefonu. Pa zato ovako igram. Evo sad više ne. Neko tebe ubiju. Jer ja ne mogu na daljinu. Super, hvala. Ništa neću smije. Neću ipak igrati bula. Ali zato ću Leona. Stani, tu moram nešto da uradim. Evo kako. Neću kako. Šta? Idemo da pobedimo. Da ste vidjeti. Pratimo Gleona. A vodiš se do bušetrona. Idemo ja i ti na njega. Ide i ja. Ovo je drugi bušitron, ali na bar. E, na ovog. Todore! Todore, napadaj, mali, ti! Au. Au.
Au. Au, ti se ne ne fajtaš. Fajtaš. Ajde. Ljudi, da li ćemo ubiti Belu? Ljudi, da me nešto pogodi, jedno mi je umro sam. Ajde, nekog drugog skin, baš dobro znam. Todor, molim te, budi Bea. Ne šapući. Ljudi, napišite hashtag armija najjača i ko to uradi, dobit će srce na komentar. To će biti sjajno. Ćao. Joj, Todore, može pomoć. Zato što se fajtam sa dvoje. Ja! Au. Au. Bibi mi izletela. Da, ali mi smiješ. Pa nije, zašto se onda ti smeješ? Pucao plavo. Ali zašto si pucao poseban udarac? Nije to onaj plava, ni poseban. Jeste to poseban, bio čim ti je pčela rekla. Ljudi, ubit ću, bro. Kak? Imam poseban. Ne! Ja sam... Molim te više, nemoj da budeš Bea. Ljudi, to je to od današnjeg videa. Veliki pozdrav i... Ne, čao. Ćao.